Dobar dan, poštovani gledalci. Poslednji put ove nedelje izdanje Hronike okruga na Dlanu. Petak je 8. avgust. Mi u narednih pola sata pričamo o najaktuelnijim dešavanjima u Pirotskom okrugu. Između ostalog, vidjet ćete kako je danas izgledao prijem učesnika Međunarodnog folklornog festivala kod predsednika opštine Vladana Vasića. Inače se festival završava večerašnjim koncertom i nadamo se da će koncert biti na Omladinskom stadionu i da će vreme poslužiti i organizatore i učesnike. Preko 200 učesnika je na ovogodišnjem Međunarodnom folklornom festivalu. Najavit ćemo festival Osveženje koji nas očekuje sutra veče u Pirotskoj tvrđavi, 7. po redu. Naš gost biće jedan od organizatora festivala, svima dobro poznato lice, Marko Zubić. Takođe, pričat ćemo pred sam kraj Hronike i o 6. međunarodnom kupu ribolovaca koji će se za vikend održati na Zavojskom jezeru, a ono što nam najpre prestoji je 19 sati promocija knjige Škart Gorana Manića. U pitanju je knjiga priča u organizaciji Narodne biblioteke Pirota, sve to u okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta. Mi na početku Hronike gledamo vesti dana. Prolongiran termin ročišta unapred pripremljenog plana reorganizacije Tigra AD. Učesnici Međunarodnog folklornog festivala na prijemu kod predsednika opštine magistra Vladana Vasića. Javno preduzeće Komunalac počelo sa radovima na pripremi nove lokacije za predstojeći vašar. Samo u Marmilu. Čajna kobasica Trleć, kilogram 719,90. Frankfurter živinska viršla 100 grama 54,90. Kandi bombone 80 grama, prest više vrsta 24,90. Best 2 litra kola oranže 39,90. Tide 8 kg 949,90. Marmil, jeftiniji od ostalih. Možete da zaštitite baš sve što želite, ali mi možemo. Dunav Kasko osiguranje, za vaše dobro. Samo u Marmilu. Domaća salama Kulen 100 grama Zlatiborac 129,90. Twice vanila jagoda 1000 ml frikom 199,90. Kokta 2 litra 94,90. Pampers sve veličine 1349,90. Torba za plažu 129,90. Marmil, jeftiniji od ostalih. Termin održavanja ročišta, postupka prihvatanja unapred pripremljenog plana reorganizacije ili UPPR-a Tigra AD u Privrednom sudu u Nišu produžen je za 18. septembar ove godine, saopštio je danas Centar za komunikacije Tigra. U saopštenju se navodi da se aktivnosti na usaglašavanju ovog plana reorganizacije kontinuirano nastavljaju uz veliku podršku najviših državnih instanci. Iskazano je značajno razumevanje državnih institucija za ogromne napore uložene u proces revitalizacije kompanije Tigar AD. Naglašen je suštinski značaj opstanka ove kompanije u regionu. Studiozno i kompleksno urađen UPPR predat je Privrednom sudu u Nišu i prolazi detaljnu analizu u procesu usaglašavanja. Usvajanje UPPR-a predstavlja značajan korak u procesu restruktuiranja i oporavka Tigra AD. Detaljno usaglašavanje UPPR-a zahteva poštovanje najsitnijih izmena u pravosudnom sistemu u novije vreme, navodi se u saopštenju iz Centra za komunikacije ove kompanije. A danas su nastavljeni radovi na izgradnji toplovoda na deonici kod ekonomske škole koji su posle višemesečnog zastoja nastavljeni, dakle, zbog izmeštanja azbestne cevi koja se našla na trasi toplovoda. Na deonici budućeg toplovoda u Takovskoj ponovo se radi nakon višemesečnog zastoja zbog problema sa vodovodnom mrežom. Radovi su u toku. Ovaj deo toplovoda je praktično u zastoju od 23. aprila. Kada smo zbog ove vodovodne cevi morali da prekinemo sa radovima, umeđu vremenu je po preporuci lokalne samouprave nađeno rešenje
tako da smo mi kao investitor zajedno sa izvođačem radova nabavili potreban materijal. Radimo iskope neophodne da bi se zamenila cev i od jutros su ovde ekipe iz vodovoda koje rade na zameni cevi. Plan je da danas to bude završeno, tako da mi praktično već od sutra možemo da planiramo dalje na svim aktivnostima koje su vezane za okončanje ove deonice sa ove strane reke. To je praktično do šahte koja se nalazi dole na nekih odavde stotinak metara. Sa izmeštanjem cevi dinamika radova se normalizuje, što je za ovaj vid projekta veoma važno. Ono što je bitno naglasiti da toplovod se vodi pod određenim tehničkim zakonitostima, sa padovima, usponima, tako da drugog tehničkog rešenja osim izmeštanja ove azbestne cevi nije bilo moguće apsolutno odraditi. Čekalo se, međutim taj zastoj je dosta uticao na sve i na rov. Mi imamo tu i određene materijalne štete, s obzirom da održavanje rova košta, imali smo obrušavanje rova, na kraju je došla ta preporuka iz lokalne samouprave i rešeno je kao što sam na početku napomenuo. Izgradnja toplovoda je deo programa KfW 4 koji finansira Nemačka razvojna banka, u okviru kog će između ostalog u periodu koji sledi na Energanu Senjak biti priključene sve samostalne kotlarnice sem ATP-a. Mančić kaže da je ova građevinska sezona posebno izazov zbog loših vremenskih prilika koje su i tekako remetile posao na terenu i dodatno povećale troškove radova. Ekipe javnog preduzeća Komunalac danas su počele radove na pripremi nove lokacije za predstojeći vašar u Prisjanskom naselju. Ovaj prostor treba kompletno da se uredi i Komunalac je za tu namenu izdvojio 2 miliona dinara. Zbog radova na izgradnji tunela pod nos Sarlaha na deonici koridora 10 prekida se višedecenijska tradicija održavanja vašara na staroj lokaciji. Već danas su ekipe Komunalca počele pripremu terena na starom strelištu na Prisjanskom putu, gde će se ove godine održati pirotski vašar na Veliku Gospojinu. Zemljište je opštinsko, kaže Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac, što donekle umanjuje troškove pripreme, ali je potrebno kompletno ga urediti za ovu namenu. Verujem da će ljudi dolaziti automobilima, mi planiramo da ovde napravimo jedan veliki parking, imat ćemo dosta obaveza, dosta posla, potrošit ćemo puno para, jer ova lokacija nema ništa trenutno od infrastrukture, nema električnu energiju, nema vodu, trebamo raditi WC-je, mora se ovde pošljunčati podosta, jedna veća površina, tako da ima dosta posla. Evo, mi smo krenuli da kabliramo, da kopamo ove rovove za kablove za električnu energiju. Nije nam dozvoljeno da postavimo one stubove koje smo imali tamo i imali celu tu električnu instalaciju. Moramo ići podzemno i to je negde oko 1700 metara kablova moramo položiti. Ukoliko se poštuje dinamika radova, već 22. ili 23. avgusta biće organizovana podela parcela i vašar može da počne. Mi smo kroz naš program, znajući da će biti problema sa lokacijom, stavili iznos od 2 miliona u troškove za pripremu vašarišta i mislim da će to tu negde i biti. Možda potrošimo još neki iznos preko toga, ali sigurno ispod toga neće biti, jer samo za kabliranje, samo za te kablove, samo za materijal trebamo da damo negde oko 700.000. Već smo platili projekte, nadzor, bit će potreban odgovorni izvođač radova i sve to košta. Dakle, moramo da pošljunčamo, ja mislim da ćemo negde 500-600 kubika šljunka morati da bacimo, to će isto biti negde 250-300 hiljada, ali ta sredstva smo predvideli. Eto, mi moramo za ovu godinu tu lokaciju pripremimo. Bilo bi dobro da ona zaživi, pa da isto to nemamo naredne godine na nekoj drugoj lokaciji. Dakle, kad ovo pripremimo, onda je ta lokacija dobra i narednih godina neće biti ulaganja. Policijska uprava Pirot obišla je teren jer je potrebno naći način za što bezbedniji prilaz na ovom vašarištu. Tolić kaže da je prilaz do same lokacije tesan, potrebno je obezbediti pešačku stazu. Najverovatnije će jedan deo kolovozne trake preko nadvožnjaka biti namenjen pešacima, dok će saobraćaj biti regulisan u semaforsku signalizaciju. Nadležni će imati dovoljno vremena da ovaj problem reše do početka vašara.
a javnom preduzeću Komunalac do ponedeljka će biti dopremljen novi auto smećar koji će u mnogome olakšati rad Komunalca na terenu. Sledeće nedelje trebalo bi da bude nastavljena i akcija postavljanja kontejnera i kanti u selima prema Beloj Palanci. Pomenuti auto smećar nadležni očekuju od februara, a prema rečima Bobana Tolića, direktora ovog preduzeća, Komunalac će dobiti još jedan kamion sa raonicima koji će biti od posebne koristi u zimskim mesecima. Rok za isporuku je 90 dana. Evo jednog obaveštenja koje dolazi iz preduzeća Sanitemem iz Niša. 12. i 13. avgusta ovo preduzeće obaviće treći tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na području opštine. Suzbijanje odraslih formi komaraca će se obaviti sa zemlje pored Nišave, Jerme, Temštice, Akumulacionog jezera i kupališta, Gradašničke i Rasničke reke, Bistrice, oko kanala u naselju Rogoz, parkovskih i zelenih površina u gradu. U slučaju nepovoljnog vremena tretman se odlaže za prvi naredni dan kada vreme to dozvoli. Građani se upozoravaju da u vreme tretmana ne izvode kućne ljubimce, a pčelari da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. Predsednik opštine Pirot, magistar Vladan Vasić, primio je danas vođe i članove folklornih ansambala, učesnika 10. Međunarodnog folklornog festivala. Defile folklornih ansambala u ulicama grada svakodnevno prati nekoliko stotina Piroćanaca. Uživaju u narodnoj nošnji i ne mogu da odluče koja nošnja je najlepša, crnogorska, španska ili gruzijska. Sve je lepo, i nošnje i igra. Lepo je to uvek da se tako priređuje. Lepo je nošnje, naročito. Volimo da se podsjetimo na stare nošnje, to ranije bilo, a sad... Sad omladina to ne nosi, samo kad bude folklor, onda vidimo. Nema šanse, mora da ide. Uvek, svake godine. Svake godine. Lepo je, stvarno ih volim, uživam kad ih pogledam. Evo, idem sa vama posle. Ja sam sad prvi put, ali lepo je. Lepo je, stvarno je lepo. Ne bili zadovoljili poglede gledaoca i osvojili aplauz publike, potrebno je nastupati u nošnji koja zna biti teška i do 12 kilograma. Ipak, kažu folklorci, uživaju u festivalu i poseti Pirotu. Mi smo prvi put u Pirotu na ovome međunarodnom festivalu i zaista nosimo jedne fine utiske. Piroćanci nam se najviše sviđaju. Vođe i članove ansambala primio je danas predsednik opštine Vladan Vasić. Iako leto i vremenske prilike u celoj Srbiji pa i u dobrom delu Evrope nisu dobre, ipak nam je dozvolilo da dve večeri, ja se nadam da će to biti i večeras, budete na otvorenom prostoru gde ima više gledalaca. Uglavnom, glavna zamisao da upoznamo druge kulture i druge običaje i da vi vidite kako ljudi u Pirotu i u Srbiji žive je sigurno ostvareno. Godinama unazad, Međunarodni festival folklora jeste i najposećeniji program Pirotskog kulturno-sportskog leta. Tako je to bilo danas na prijemu folkloraca kod predsednika opštine. Večeras se završava folklorni festival koji je ove godine okupio više od 200 učesnika iz 6 država. A sutra nas očekuje treći festival majstora Pirotskog roštilja koji će biti održan u letnjoj bašti hotela Stadion. Karte se mogu kupiti u prostorijama opšteg udruženja preduzetnika, a broj ulaznice je ograničen. Gost večeri biće Rade Vučković, estradni umetnik PGP RTS-a, dok će promoteri manifestacije biti Stambol Gerštamov, internacionalni kuvar i Filip Ćirić, član žirija emisije Moja kuhinja, moja pravila. Poluetno pevanja koje se organizuje u okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta, koju vodi Snežana Spasić, pohađa 30 polasnika uzrasta od 15 do 70 godina. Svetlana Popkrstić Nikolić je sa svojih 70 godina najstarija polaznica škole etno pevanja. Iako je do sada nastupala u okviru svoje pevačke grupe, za 7 dana škole naučila je jako korisne stvari. Prvo smo počeli da učimo kako se pravilno sedi, kako se pravilno stoji, kako se pravilno diše, pa tek onda polako učimo kako se peva i da, kako se otvaraju pravilno usta, izgovaraju reči i tako. Učili smo način pevanja, a onda glas, kako da stojimo, kako da se ponašamo. Priprema za nastup pred scenu.
koliko vam to znači, koliko ste možda i grešili pre ovoga? Pa ja sam imala dosta nastupa na Pinku, u magazinu sam bila, tako da dosta mi koristi ovo način izlaska pre scene. Snežanu Spasić, od malih nogu pratim njeno pevanje i tako sam znatiželjno želela da čujem i da vidim šta ono to radi. Ono je stvarno fenomenalno. Ovo do sad ja nisam videla. Ja se nisam bavila pevanjem, ali od malih nogu sam pevala u horu i tako, i sad se družim sa ženama trećeg doba i tako malo kreativno pevamo. Normalno nije to pevanje koje može da nastupa negde posebno, ali tražimo ciljne grupe. Snežana je za mene, ne znam, reči su malo da kažem, ali kad sam razgovarala sa Aleksandrom, onim kavalistom, ja kažem da je ona nestvarna. Kreativna radionica pevanja Snežane Spasić zahtevala je svakodnevnu izradu domaćih zadataka, ali i vežbe pevanja na podu u čarapama i helankama. Naš zajednički rad ovog leta je na neki način produkt nečega što se zove Kreativna radionica Kulturnog kluba NEISA. To je nešto što ja sa svojim saradnicima, kolegama, muzičarima radim poslednjih 14 godina u različitim gradovima Srbije. Konkretno mi se bavimo afirmacijom tradicionalne muzike u najširem mogućem smislu, što podrazumeva kreativne radionice, etno pevanja, sviranja na tradicionalnim instrumentima, ali organizaciju različitih izložbi, bilo šta što ima veze, kao što sam već rekla, sa afirmacijom tradicionalne muzike i negde narodnog predanja, ako mogu taj izraz da upotrebim. Sasvim je bilo logično, ja sam ove godine aplicirala na konkursu Pirotskog leta, odnosno organizatora Pirotskog leta, i koristim priliku evo pred vama da se zahvalim izuzetno na tome što su negde videli priliku da ja mogu da pomognem svojim Piroćancima, i zahvaljujem se svom gradu, pre svega ljudima koji su odlučivali o tome, što su mi pružili priliku da u nekih 7 dana, svakodnevno, više sati dnevno, 3 do 4, zaista su vrlo intenzivne radionice, kreativne radionice etnozvuka, da možemo da, odnosno svi zajedno, pre svega ja da probam da im pomognem, da nešto nauče od mene, ako je moguće, na osnovu mog pevačkog, pre svega, iskustva. Oni su vam već rekli, počeli smo toga kako se na sceni stoji, kako se diše, pokazujem neke stvari za koje smatram da treba ljudi koji se profesionalno bave tradicionalnom muzikom, i ne samo tradicionalnom muzikom, da znaju. Ono što je bitno za vas, polaznici su, mogli ste da slikate, ja sam ih negde odabrala od onih koji su se prijavili, 20-ak otprilike, polaznici su od 15. do neke 70. godine života, i meni je bilo zanimljivo da sa njima, i još uvek mi je zanimljivo da sa njima radim. Škola etno pevanja realizuje se u okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta. Videli ste džingl Vreme za gosta Hronike, sa mnom večeras u studiju jedan od organizatora festivala Osveženje, Marko Zubić. Dobroveče i dobrodošao u naš program. Dobroveče. Marko, 7. festival Osveženje sutra na Pirotskoj tvrđavi. Pretpostavljam da većina gledalaca već zna koji je program u pitanju, ali ajde da na početku razgovora kažemo još jednom. Svakako, headliner ovogodišnjeg festivala jeste električni orgazam. Da, 7. po redu festival autorskog stvaralaštva, Osveženje Fest. Nama je to drago da, kad smo se okrenuli, kad smo pogledali kao već 7. festival, bilo nam je ovako malo čudno, brzo nekako vreme ide. Ove godine smo imali malo to pomeranje termina, umjesto krajem avgusta, druge polovine avgusta, jula kako je ranije bilo, ove godine evo početkom avgusta, a u susret danu mladih, koji se obeležava 12. avgusta širom sveta. Odlučili smo da festival održimo ovog vikenda. Headliner ove godine, električni orgazam. Evo, baš malo pre smo pomenuli, dakle, za 33 ili 4 godine postojanja, jedan od najvećih jugoslovenskih i srpskih bendova nikada nije do sada... To je svakako informacija koju svi mi nekako, te kad smo videli, smo shvatili. Da, tako je, imali smo prilike uvijek da ih gledamo i u Beogradu, u ovom Sadu, tu blizini, u Nišu, ali jednostavno u Pirotu nikad. Čudno je da je onih 80-ih, kad su bili isto jako popularni, nisu dolazili u Pirot. Eto, ove godine prilika, kao što i znate, mi smo već najavljivali ranije, plan je bio Negativ, ali eto, zbog
tih nekih njihovih privatnih razloga taj nastup je otkazan i nekako su se kockice sklopile u jednom jako kritičnom trenutku tri nedelje pred festival, kada su bendovi uglavnom već zauzeti ili na odmor ili slično. Imali smo tu sreću da električna gaza može da nastupi i vidimo da su kritike jako, jako pozitivne od strane ljudi ovde oko nas i u Pirotu i posetilaca, tako da nam je zadovoljstvo da njih imamo. Pored njih još tri sjajna benda, Pirotski Legacy. Imamo njihov reunion, evo već par meseci, krenuli su sa nastupima, snimili su novi spot, novu pesmu, on je otvorio festival od 8:30, zatim u 9:10 bugarski downslot, dolazi iz Sofije, jedan ovako metal zvuk čvršći, posle njih Fluid Underground iz Vlastinca, jedan odličan alternativni band koji se skoro pojavio i svako ko ih je slušao uživo u Pirotu, smo imali mjese prilike do sada možda tri puta čak da ih slušamo. Posle njihov koncert OKC je zaista bio dobar i tu je jednostavno već bilo jasno da zaslužuju da nastupe na festivalu i budu predgrupa jednom, da kažem, velikom srpskom bendu. Od 11 sati počinje koncert električnog orgazma i od 1 sat kreće after party. DJ Bohemian iz Pirota će zabavljati posetilo se negde do 3 sata izjutra. I festival će se u svakom slučaju održati na otvorenom? Festival se definitivno, znači, po tradiciji održava na tvrđevi. Imali smo i ranijih godina situacije da malo padne kiša, malo više, jednoj godine čak i ulaje, ali jednostavno, znači, festival se održava na tvrđevi bilo kakvo vreme, da je po već utvrđenoj satnici, koju sam rekao. Sve ovo možete vidjeti na našem Facebook profilu. Kad smo već kod Facebooka, izvinite što da prekidam, ja sam malo pre vidio informaciju da će jedan deo tvrđave tu pored bazena biti zatvoren. Da, to je informacija koju imamo od juče, danas smo je objavili, nažalost, iz bezbednosnih razloga, nama je naloženo da moramo da obezbedimo zidine gradići, sve delove koji su, da kažemo, neki način nebezbedni. Moramo, primorani smo da zatvorimo Donji grad, nam je jako žao zbog toga, jer to je obično mesto, festival traje 7 sati i naravno ne mogu svi, nisu svi uvek u festivalskom prostoru, ljudi su taj prostor oko bazena koristili ovako da predahnu između nekih nastupa. Nažalost, moramo iz bezbednih razloga da zatvorimo taj donji deo, tako da će glavni ulaz biti kod mostića na onom glavnom ulazu i bit će zatvoreni oni ulazi iza kod česme, onaj drugi mostić tamo prilaz sa pumpe. I svaka ova informacija znači svima koji žele sutra da dođu na osveženje. Otkoliko će kapije tvrđave biti otvorene? Kapije tvrđave su otvorene od 20 sati, 20:30 kreće program. Prvi koncert, cena ulaznice 300 dinara. Cena ulaznice je 300 dinara, mi jednostavno evo godinama unazad želimo da održimo tu neku povoljnu cenu karte. S jedne strane da vodimo račun o održivosti festivala, imajući vidu da se, da kažem, manji deo sredstava obezbedi kroz donacije. Tu naravno svakako moram pomenuti opštinu Pirot, koja je glavni pokrovitelj festivala, i Ministarstvo omladine i sporta, koja u okviru projekta Udruženja građana osveženje finansira jedan deo troškova festivala. Zahvalio bih se svima ostalima koji su nam pomogli u organizaciji, koji nam svake godine pomožu. Dakle, većina javnih i komunalnih preduzeća su uključena. Hvala televiziji Pirot na medijskom sponzorstvu, a drago mi je i da smo napravili taj dogovor da će se posle, eto, 6 godina, znači prvi festival je sniman i ovaj festival će biti sniman u produkciji televiziji Pirot, tako da ćemo i u narednom nekom periodu moći da gledamo jedan kvalitetan program. Naravno, bit će festival prikazan i na našem programu. Čuli ste, sutra u 20 sati otvorene su kapije Pirotske tvrđave, 7. po redu osveženje festi. Svakako dobra svirka, sudeći po ovim najavama i spisku bendova koji će svirati. Hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Tovarište Stojanović. Sav građevinski materijal na jednom mestu. Cement, crep, drvena građa, metalne cevi i profili, priprema gvožđa po meri, izrada stubova i fert gredica. Prevoz robe do kupca. Najjeftinija kompletna termoizolacija u gradu, Austroterm. Sve za vašu fasadu po najpovoljnijim cenama. Sav građevinski materijal na jednom mestu. Veliki skladišni prostor, isporuka po potrebi.
kupovina na kredit. Ukažite nam poverenje, mi ćemo znati da ga poštujemo. Stovarište Stojanović preko puta Novog Pazarskog groblja. Apoteka Antić, na putu od semafora ka Pazarskoj ambulanti. Izdaje lekove na recept i vojne recepte. Izdaje pomagala na nalogu trošku Fonda zdravstva. Ima veliki izbor pomoćnih lekovitih sredstava. Organizuje stalne promocije, akcije i popuste. Odličan izbor, najbolja usluga. Uvek ljubazno i nasmejano, visoko obrazovano osoblje. Povoljne cene. Apoteka Antić. I savet, i lek, i lepa reč. Telefon 010 312 012. A u okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta, bogat program i za vikend, to jest u nedelju, u okviru ove manifestacije Udruženje građana Ternipe organizuje koncert pod naslovom Romi svome gradu u nedelju u 20 sati na Omladinskom stadionu i ulaz na ovaj koncert je besplatan. A nešto ranije, tokom dana u nedelju, Klub sportskih ribolovaca Bistro organizuje šesti po redu Međunarodni kup grada u pecanju na plovak. Kup se održava na Zavojskom jezeru na lokaciji Buljarice. Učestvovaće ekipe iz Srbije, Crne Gore i Makedonije. Kup je sastavni deo Pirotskog kulturno-sportskog leta, a organizuje se pod pokroviteljstvom opštine Pirot. Mi ovim informacijama završavamo večerašnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Svakako ne propustite večerašnji poslednji koncert ovogodišnjeg Međunarodnog folklornog festivala. Sutra festival Pirotskog roštilja, u nedelju koncert Romi svome gradu i Međunarodni kup grada u pecanju na plovak. Eto, brojne manifestacije mogu da vam pomognu da organizujete slobodno vreme i ovog vikenda. Hvala na pažnji što ste bili uz program regionalne televizije Pirot i vidimo se u dnevniku 2 od pola 9.